Iako je tek druga nedelja prelaznog roka, Pirotski Radnički praktično je zaokružio ekipu za nastavak sezone. Klub su napustili Pobulić i tri golmana, Šuljagić, Gančev i Cvetanović, a na današnjoj konferenciji za novinare predstavljena su pojačanja. Golmani Kojić i Stefanović, iskusni Vusljanin i dvojac iz Čukaričkog, Šarić i Nikčević. Predsednik Zoran Nikolić misli da je napravljen dobar posao u ovom prelaznom roku. Što se tiče dolazaka, praktično je prelazni rok završen, da li će možda biti još neko od mlađih igrača ili ne, ne znamo, ali mi smo ono što smo želeli dobili i ovo je naravno ekipa s kojom ćemo nastaviti prolećni deo prvenstva. Oko odlazaka jedina neizvestnost postoji za Spasića, on ima odobrenje da nastavi karijeru u inostranstvu, da li će to realizovati ili ne, znaćemo za nekih možda 5-6 dana i kažem to je jedino što se tiče kadrovskih tih promjena jedna neizvestnost. Ali nama je veoma bitno da evo na početku priprema praktično imamo sve igrače koje smo želeli. Trener Dejan Čelar istakao je da su pojačanja brižljivo odabrana. Bilo je još igrača u opticaju, ali su odabrani oni koji odmah mogu da se uklope u sistem igre belih. Oni su bili naša želja od prvog dana. Vrlo sam zadovoljan, vrlo sam srećan što vi kažete da smo već praktično završili prelazni rok i da možemo da kroz ceo trenažni proces prođemo skupa. O njihovim individualnim kvalitetima izlišno ne želim sada da pričam, verujem da će se u pravom svetlu pokazati pred pirotskom publikom. Ono što je sigurno da smo se za svakog od njih ponaosob raspitali o ljudskim osobinama, o karakterima, o svemu onom što je bitno da ambijent u slačionici koji već imamo i koji je kvalitetan i zdrav da zadržimo i zaista mogu još jednom da kažem da sam jako zadovoljan što su oni ovde sa nama. Novi igrači misle da su došli u pravi klub, očekuju dobre rezultate. Ja sam Irfan Vusljanin, dolazim iz Novog Pazara, drago mi je da sam u Pirotu. Ambicije moje i ambicije kluba su se poklopile, tako da smo se brzo dogovorili. Ono što sam video u ova dva dana jeste da su sve stvari veoma pozitivne oko kluba i u klubu, tako da ja ću dati sve od sebe da se što pre uklopim i pomognem Radničkom da ostvari dobre rezultate. Ja sam Stefan Stojanović, golman, dolazim iz fudbalskog kluba Trajal. Drago mi je što sam ovde s vama, drago mi je što sam u klubu kao što je Radnički iz Pirota. Mlad sam golman, naravno sa željom dokazivanja, neke ambicije kluba i mene su se poklopile. Nadam se da ćemo to ostvariti do kraja prvenstva i da se naravno svi radujemo na kraju dobrim rezultatima. Ja sam Marko Šarić, dolazim iz Čukaričkog. Pa ovako, prvo da se zahvalim svima što me lepo prihvatili ovde u klubu i u gradu. Ja se nadam da ću svojim zalaganjem na terenu i na trenizima i naravno golovima i asistencijama opravdati ovde očekivanja. I naravno pomognem fudbalskom klubu Radnički iz Pirota da ostvari cilj, a to je play-off. Bojica Nikčević, dolazim iz Čukaričkog. Prvo da se zahvalim treneru što nas je pozvao da dođem u klub Radnički iz Pirota i da se zahvalim igračima kako su nas prihvatili. Je negde Pirot prava sredina za... Pa mislim za mladog igrača da jeste prava sredina. I ambijent ceo je prirodan stvarno. Ja sam Milorad Kojić, dolazim iz Radničkog iz Niša, igram na poziciji golmana i zahvaljujem se treneru i klubu na pozivu. Do sada nisam imao kontakta sa prvom ligom, igrao sam Super ligu i Srpsku ligu. Ovo je za mene jedna nova prilika i željen sam dokazivanja. Kako istakao trener Dejan Čelar, do početka prvenstva očekuje ih žestok rad. Beli će prvu trening utakmicu odigrati 1. februara u Pirotu protiv Niškog Sinđelića, a onda se 3. februara sele u Pomorsko na Crnom moru, gde će nastaviti pripreme.